Ne znam, su ti pričali tvoji kad su oni išli na more? Jesu. Kako je to bilo? Mi sednemo, odemo gde hoćeš, mi da. kampujemo, mi drugari. Kako se zove ono što su svi roditelji išli na Kupare? Nemam pojma. Ja sam sećam da su, mislim, pričali su mi gde su išli sa sam, da zaboravim. To je nekad bilo lepo, mogu se spava na klupi. Da, to, znaš, mi odemo tamo. Kako sam ja sad to shvatio, oni se verovatno dogovore kao ti ja sad, kad bismo rekli ajmo čas da popijemo piće ovamo, pa oni tako odu i ništa im ne treba. Znaš, oni se ne spakuju. Ali dobro, ima tih nekih priča, kao moj ćale ima tog druga Ćoru, koji kao Ćaletu jedno jutro kao izgurao kola sa parkinga i izgurao da ne bi čuo da ga pali, izgurao ga do kraja ulice, seo u kola i pokupio društvo usput i otišao na more. Nema telefona, nema ništa. Ćale vidi, nema mu kola, nema mu sina. Ćoru otišao na more. Ukrao mi kola, otišao na more, da, okej. Šta god. Valjda će pošalju razgovor. Gde si ti najčešće letovao? Pa u poslednje vreme najčešće u Grčkoj. A kad sam bio mali, išao sam s mojima... Gde si išlo? Čekaj, tvoji su isto preko... Preko firme smo išli u Budvi. Preko čega? Preko EPS-a ili preko Elektroistoka? Budvi su imali oni... To je jaka firma, što bi rekli. I oni su imali... Pa ne znam. Bili smo u Budvi, oni imaju u Buljaricama tamo smešte i ne znam gde sve. Mi smo išli u Budvu i... Išli smo u Buljaricu, to baš kad sam bio mali. I tako, eto, Crna Gora, Grčka, nemam pojma. To mi je nekako najčešće. Mi smo išli preko Ćaleta, preko Rubina smo išli u Bečiće. Da se Putnik se zvao, valjda. A kako je to dobro, zamisli kad su te firme sve imale, kao sam i onda odeš i onda, znaš, kao kolege su ti tamo sve. Kao ideš s kolegama s posla i sa njihovim ženama i decom. Da. I onda uvališ decu, neko te čuva dok ti... Nema šta pa ko te čuva, bre. Pa ne, mislim, uvališ decu kao da negde, da idu, da se igraju nešto s nekim, nešto rade, da ti možda dušom daneš. To je bilo. Šta? Ajde. Ne, kažem, ja se sećam da sam par puta išao ili smo išli sestre ja sa majkom na more ili sa ocem. I onda kao se pitao što ono, verovatno, zato što... Šta kao jedan ostane kući? Jedan je ono malo da odmorio. Verovatno izlačili šibicu ko će da nas vodi na more. A te vodila nekad baba na more? Pa išli smo jedne godine u Buljarice, baš kad sam bio, mislim, to što se sećam sigurno, sad kad bude majka gledat će mi da mi otac mi kažu kako se ne sećaš kad smo bili tada i to, ali ja sad mali sam bio. A baba i deda, sami babe i deda, mislim, ne mogu da se setim. Možda jesu, ali sad ne mogu da se setim. Išli smo, znam da smo išli na zimovanje sa babom i dedom, to je bilo. Gde, na Kopaonik? Ne znam, meni uvek kad sam bio mali, uvek mi je bilo čudno ti ljudi što imaju babu i dedu koji idu na more. Misliš da babi i dede ne treba da idu na more? Idu sami, meni je to bilo čudno jer moja baba nikad nije bila na moru, nikad moja baba jedna nije bila nikad na moru, da, ova druga jeste. Ali to mi je uvek bilo čudno, uvek su mi te babe i dede koji idu na more bili iz neke građanske klase, znaš, oni su neki doktori ili to, znaš. Da, i baba obično skine gornji deo u kupaciju. Što je čudno jer i babi i dede su ljudi, oni idu na more. Pa možda čak i više nego mi. Da. Pa mala deca i babi i dede, eto ti. Babi i dede treba da odvedu malo decu, a roditelji da sede kući, da odmaraju. Ja verujem da njima 100 put lepše samo da nisu s decom, malo makar. Taj odmor jedini što imaju da iskoriste malo dušom do dana. Misliš da su deca naporno toliko? Pa gde nisu naporno? Mislim, nemam decu, ali ono... Ali dobro, naporno su na moru. Pa naporno su koliko god, mora paziš neke kuće da povedeš negde, pa mora ga paziš, a kamo idete. Mora paziš da se ne udavi. Dobro, ta letovanja kad sam bio mali, to je bilo zanimljivo. Jeste, si imao koficu i svaki godin mora kupiš koficu, jer si imao jednu koju nosi svaki godin. I lopatice. I imao sam ali obavezno grabuljicu ili ova lopatica se izgubi negdje u pesku. Koliko to plastike si ti ostavio tamo i zagadio. A verovatno oni tamo nađu pa posle samo zapakuju i prodaju. Ti prodaju sljedeće godine pa za 5 evra. A ja sam prvi put sam išao na more kad sam imao godinu dana. Sećaš se, a? Ne sećam se, ali zamisli tu ekspediciju. Moji idu
peglicom na more sa detetom od godinu dana. A peglica se verovatno presavila od Peglice, ja sam jedno dodatne vreme opreme. vozio dedinu peglicu po Kruševcu, ti po Kruševcu kad je voziš ne osjećaš dupe, pa što je ono, dok odeš do centra i dok je parkiraš Pa negdje. taman ti se 10 dana oporavi dupe od vožnje i vraćaš se nazad. Zamisli, ne znam koliko treba peglicom uopšte da dođeš do mora, brate. Pa ne znam, Ako ali to ti je ovako pravo treba putovanje, to je oko- avantura. to je znaš, to, da. To je putovanje pravo. I plus, to je bilo, znači, koja je 93. godina, tad nije bilo goriva da se kupi kod nas. Plus je pre toga Ćale išao busom u Rumuniju ili Bugarsku, ne znam ja gde beše, da donese kanister goriva. 2 kanistra, jedan je sipao u peglicu, a drugi stavio gore na korpu. Produži autobus samo u Bugarsku nese. Pazi, malo dete od godinu dana, kanister goriva na krovu, to je ono kucajuća bomba. Ne sećam se, kažu mi da sam povraćao sve vreme. Pa naravno, nisi mogao da budeš mir, toliko ti se otac iz cimu, ti još povraćaš. Verovatno te psovo, ceo. Ali sam volao posle, pa smo išli kecom na more i onda mi pozadi. A dobro, ti si imao sestru, ti nisi imao tu privilegiju da cijelo zadnje sedište bude tvoja. Pa dobro, ja sam bio okej, ne znam. Meni su uvek stave torbe u onoj rupi za noge Aha. pozadi i onda mi kao postave krevet tu i onda ti kao ležeš, izvrneš se. Kec, sinoć sam vidio nekog keca ide uzbrdo i pomislio sam, a inače moj pokojni dada imao keca, uvijek je vozio keca i to. I kao, sećam se da sam ja vozio to keca, nešto isto nije ni bitno, ali kako bi bilo dobro da kupiš ono keca, neko kao, znaš da ljudi restauriraju kao. Pa super, samo što ja mislim da kec troši ono 12 u lokalu. Nema veze. Kao što nema peglica, veze. onako mala. Ali na otvorenom troši 11,5. Ali super je i sećam, mislim ne vezam, evo sad za leto, jel mi palo na pamet sinoć kad se vraćao iz Demoda, kako pitao se nešto, kupuješ keca stalno, kao, mislim, kupi neka bolja kola, to je naš proizvod. Da, sigurno. Moj deda je uvijek vozio peglice i onda je jednom nekog se slupao u njegovu peglicu, nije skoro ništa ostalo. Ali on nije hteo kupi drugu peglicu, nego je hteo da je popravi. Ali ništa od nje nije ostalo. Znači, ovo je slepio ovako je bila. Kupio je drugu i onda su od 2 sastavili jednu. A vjerojatno je lakše bilo da prebaci iz ove stare delove u novu. Kao da prebaci šrafciger što drži prozor. Da. I to je to, eto ti ista peglica. I jelkica. I jelkica, da. I bombone. I gunj, uvijek imao gunj na sedištu. Da bude toplo. A zašto ne kao na kolima one navlake na sedišta, ali ne navlake, nego ono drveno, ono što su stavljali ono za maširanje leđa, da. Što toga nema više. To nije loše, ti u peglici ili u tim starim kolima, one se drmusaju, to je to. Za žene, odlično. Daj bre biznis da napravimo, znaš. Kupiš jednu tu. Kupiš peglicu ili keca, staviš ono. Staviš ženu na suvozač koju provozaš je malo oko. Ne bi se isplatilo gorivo skuplje, mora ono 7.000 dinara, ja ti provoza po sat vremena, ne. Pola sata, ali što se teo, da, su tvoji imali baba i deda, ovo se odjednom sa leta prešlo na baba i dede, potpuno što mi je skroz okej. Ali jesu imali one bombone, su imali bombone? Boke? Da. Boke, da, ili one uzmi 2, ali boke su uglavnom. Uzmi 2 su bile za mene, a kao za njih su bile one boke. I non stop, to mi je bilo fascinantno. Grobljanske, one. Dole, što su to imali sve baba i dede? Mislim, meni je to bilo super, ja kad sam bio mali, obavezno sam uzimao bombonu. Da. Kao to i u kolima mora da se ima. Danas neki ljudi imaju žvake Orbit. A misliš u kolima? Da, u kolima. A ne, nisu imali u kolima, to je. Moji su obavezno imali u kesu jednu u kolima. Ono, negdje kad se krene, pa te suzim bombonu. Kao Eurokompas. Umesto pranja zuba. Pa da, znaš. Verovatno, znaš, ideš negdje da znam, pa kao. Ne, mi smo kod moje babi i dede uvijek stajalo u onim. Znaš što su one, ja mislim su svi imali te one posudice ovako, ali imaju one kao kristalne, ali nisu, ja mislim, kristalne, ali imaju one kao neke šare i to. Tako plitko i tu uvijek imale boke. Da. I moj dede je uvijek imao pakovanje šibice na stolu. Posle ručka je imao ovu, kako se zove, ritual da čačka uši šibicama. Ne znam što je. Što šibica. Valjda mu je to bilo zgodno. Prirodni materijal. Jezda ima i onaj nokat dugačak, specijalan za to. Koji, ja pitao sam ga jednom,
Znaš, čemu sad služi taj nakat? Kako čemu Kako služi čemu? čoveč? Pa kao možeš čačkaš uvo, možeš ti čačkaš zub. Možeš da črafiš racike. Možeš ako ti treba da okreneš stranu. Uzmeš, Da. To je, mislim... Da, ako čitaš neke stare spise iz 11. veka, nećeš da ih uništiš. Pa onda polako, znaš, da ih ne diraš prstima, jer prsti imaju ono mast. Tako koža, je, da. Tačno vidiš to, i ta stara garda. Nego da se mi vratimo na letovanje možda. Eto, babi i dede su Onako, išli neke na letovanje. Sub tema. Da. Sigurno ćemo da imamo jednu temu posebno babama i dedama, ali onda ćemo pričamo o letovanju. Pozdrav za sve babi i dede. Da, koji su još žive. To. I za mrtva, ali ne mogu gledati podcast. Ne mogu da nam daju view. Tako da ništa. Mogu glas možda da nam daje. Možda gore nešto mogu da... Kao što bi rekli Mikanci, da stave neku dobru reč. Nije bitno. Ali dobro, nije bitno kad mogu da glasaju, znači mogu i što da ne bi mogli da... vidiš što nije loše, možemo... Nego nismo u tim vodama da nađemo pa da... Spiskove. Da. Ali dobro, kako se zove, letovanje, da, babi i dede su bile na letovanju, neki moji verovatno, ja sam mislim sigurno, ali ne znam, nisam išao s njima, s majkom i ocem sam išao, sa vrtićem sam išao kad sam bio mali. Sa vrtićem sa vrtićem su me moji pustili, kao sam imao, ne znam, sad lupiću, 4-5 godina, možda više, možda manje, ne znam. Ali pustili su me da idem sa vrtićem, ne znam gde smo beše bili, mogu se setim. Ali pazi, da li je to najgora stvar koja kao... kako se to zove, prosvetnom radniku može da se desi, da dobiješ grupu dece koji treba da vodiš na more. Mislim, po mom opet nekom seću, ti ono znaš kad sećanje ti je mnogo daleko pa preuveličavaš stvari, meni je to bilo kao da je to bilo 200 dece. Bukvalno, ja mislim to je išao ono ceo vrtić. A gde ste bili? Neven. A ne, koji sam vrtić bio? Ne, gde ste išli? Ne znam, kažete, ne mogu setiti. U Crnu Goru negde, mislim. Mislim, ne znam. Ne mogu setiti. Ali... Sećam se da to bilo se mnogo, nisam znao da mažem paštetu, to mi je... To smo već pričali. To se sećam, to mi je odatle. I da sam jeo onu pastu, neku smo jeli svi. Neku zeka, nije zeka, ne znam. Onu kao... Znaš, kao neka, ne znam, ukusom jagode. Pa to je bila žvaka. Ne znam kao... Pa nije bila žvaka, mi smo jeli pastu, konkretno. Ne, znam da je bila pasta u onoj tubici, ali kao to valjda žvaćeš pa se ono pretvori u žvaku. Pa ne znam, ali pomislio sam, mislim sad sam pomislio kako je baš glupa ideja, mislim da napraviš pastu za zube za decu koja ima ukus nečeg lepog i slatkog, jer će sigurno da dete da pojede. Mislim da okej, nije otrovno, ali kao sigurno će dete da uzmi da jede to kao što bi jeo krem. Pa dobro, šta mislim. A dobro, makar mu čisti zubi. To su bile 90, nije se vadilo računa. Ako zamisli šta je tu sve bilo. Nije se još znalo da neke hemikalije nisu za jelo. I da mogu da štete. Možda za to da nas i vodimo podcast. Nije nas bombardovanje sjebalo uopšte. A možda je to taktički, možda znaš, te hemikalije koje smo mi unosili kao mali, posle su samo bacili su, ne znam, bombi i osiromašenje uranijima, onda je to aktiviralo sve. Znaš, kao triggerao, kao proradila ti pasta odjednom. Da, odjednom zubi poispadali. Dobro, a si bio sa školom nekad na moru? Nisam. Mislim da nisam. Nisam, bio sam na onom Skurac kampu. Pa bio sam ja, to je. Ko ne zna, to je neki kamp u Grčkoj. To je super, to je lepo, ja preporučujem. Mislim, ne znam, meni je bilo super kako to je bilo. Meni je bilo odlično. To mi je bilo prvo more koje sam išao bez roditelja, da sam išao kao s društvom i to. Meni je bilo kad sam imao 4 godine. Tad sam počeo da pušim i da pijem. Da. Dobro, i neke stvari koje sad ne mogu da kažem pred kamerom. Ali taj Skurac kamp je super, ja sam tamo upoznao ove ljude s kojima sam danas baš dobro. Neki su bili gosti u ovoj emisiji čak. Tako je. Tako 3 gosta, 2 su bili s Skurac kamp. Tripke nije bio, da. Tripke nije bio Dika i Alex su bili. Bio je i Dika i kad sam ja bio, ne? Pa da, Dika 2 put bio. Što si išao samo 1 put? Pa nemam pojma šta je bilo sledeće godine. Da, sledeće godine sam već bio prva srednje i kao sada idemo... Ali sa tim društvom koji sam upoznao tamo, ali su oni bili malo stariji od mene i onda kao sledeće godine nećemo baš u Skurac, njima je to bilo već 3. godina. Tamo njih to smorilo, ajmo kao u Budvu, momački, znaš. Da, malo izlasci ovamo tamo. Da, tad se tripovao u Trokaderu da naručujem Hennessy konjak, znaš. To se čuo, ne? Popijem 2-3.
popio. Jedan. Da, Košta kući 7 evra. Da. A zato Imao kući sam ubiješ budžet od flašu, 11 evra dnevno. znaš. Rakije flašu proizvod. A kako se zove? Tad sam vidio Bobana Rajović u pekari, javio sam mu ni se. zezi. Šta ti rekao? Kupovao čokoladno mleko. Ja.